sada definitivno na posljednjoj tački na kojoj možemo da budemo. Ostvariti se dalje ne može, već svuda oko nas je voda, vrši se evakuacija. Ljudi, dakle, nadležni apeluju da morate da se evakuišete sada već bez pogovora. Dakle, više niko ne pita stanovništvo da li to želi. Možete da vidite kolone ljudi kako se slivaju u pravcu ka Beogradu. Dakle, ljudi nose najosnovnije, bukvalno hranu, nešto stvari. Svi su vidno potrešeni u suzama. Neki su čak pokušali da povedu i svoje životinje od kojih je evidentno da ovde žive sa sobom. Međutim, to im nije dozvoljeno. Dakle, oni će se svi spustiti nekoliko stotina metara dole, odakle će ih helikopterima prevesti u neki od prihvatnih centara. Kada je u pitanju situacija sa vodostajem, on nadilazi sve više i više i nadležni jednostavno ne žele da rizikuju i zato mora da se izvrši evakuacija Bariča, a to je, da podsjetim, mesto pre Obrenovca. U Obrenovcu situacija je potpuno alarmantna, a bit će i ovde u narednih nekoliko sati. Dakle, ukoliko nas sada gledate, a ukoliko živite negde dole južnije, znajte da morate da se evakuišete, to je zarad vašeg dobra, na to apeluju nadležni. Naša ekipa vrlo brzo morat će da se skloni odavde, jer policija i nadležni, kažem, ne dozvoljavaju da budemo ovde, jer je situacija krajnje alarmantna. Videli ste reku ljudi kako se sliva sa samo najosnovnijim stvarima i idu, smeštaju se u neki od prihvatnih centara. Pratimo svakako situaciju odavde iz minuta u minut. Za sada toliko. Studio.